Hvala Marko, hvala svima koji ste prisutni sa nama danas. Studenti Fakulteta sporta su pokrenuli jednu veliku akciju prošle godine za pomoć Kraljeva. Ove godine takođe ne manja, veća ili bilo koja institucija, jer je u pitanju institucija Zvonko Milojević, i zajedno u saradnji sa svim studentima Univerziteta u Beogradu i sa studentima drugih univerziteta, dogovorili smo se da Zvonku pomognemo tako što ćemo se takmičiti na 7 turnira koji će biti organizovano na Košutnjaku 28. aprila. Tu su razni sportovi, ponosni smo jako što će preko 1000 mališana doći i igrati se zajedno gore sa nama. Tu nam je zaista pomogao Pertini i Zavod za sport, koji nam je najvažniji partner uz Crvenu zvezdu. Mi želimo da Zvonku pomognemo i da dobije ono što mu je zaista neophodno, to su sredstva za njegovo lečenje. Ono što Zvonko zna i ono što je obećao kad smo krenuli pre 4 meseca da radimo na ovoj velikoj akciji jeste da će Zvonko zajedno sa svima nama studentima trčati na Adi Cigani, ako Bog da, što pre. Ja bih pozvao sve ljude dobre volje da u subotu na Košnjaku dođu, da daju veliki doprinos svojim prisustvom pre svega, jer će turniri će se održati na svim terenima i u 19:30 će biti velika ceremonija zatvaranja gde ćemo i Zvonku dodeliti ček, simbolični ček, nadamo se koji će njemu puno pomoći, i to su studenti u saradnji sa partnerima omogućili Zvonku da prohoda i daj Bože da održi obećanje. Toliko. Pre svega da vas pozdravim sve prisutne. Student prodekan je ispričao jednu studentsku priču, da su pored studenta angažovani i profesori, ja sam jedan od tih dokaza. Kao predstavnik profesora Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja iz Beograda, sam na ovoj manifestaciji zadužen za organizaciju svega. Student je već, Miloš je već rekao prilično stvari, ja bih samo dodao još nešto, a to je da sportovi u kojima će se vršiti takmičenje su odbojka, počet ću od mog sporta, košarka, odnosno basket, fudbal ili futsal, znači bit će na malom terenu, zatim rukomet, stoni tenis, obaranje ruku i trčanje u džakovima, izvinjavam se na ovom lapsusu. Ne bih imao više da dodam, pored ovoga što je rekao Miloš, jednostavno samo da vas pozdravim i da na ovaj način pozovemo što više mališana. Znači, bit će i preškolaca, i osnovnoškolaca, i srednjoškolaca, i naravno studenta koji će se takmičiti u ovim sportovima. Hvala vam. Pozdravljam cenjene goste i sportsko društvo Crna zvezda koja stoji za ovoga, sa fakultetom koja je omogućila ovu konferenciju. Želeo bih da istaknem da je Zvonko Milović, kome je posvećena ova manifestacija, centralna ličnost ovog humanitarnog događaja najvećeg u istočnoj Evropi. Mislim da to poprima neke šire aspekte, ne samo sportskog nadmetanja, širenje razvoja sporta, baze i tako dalje, nego jedne sportske kulture o kojoj mi želimo nešto i da kažemo. Sportisti bi trebalo da neguju sve ono što postoji u, da kažemo, u kodeksu ponašanja, fair play-a, i mi se trudimo da obrazujemo takve kadrove koje nas neće obrukati ni na jednom, da kažemo, takmičenju u prostoru gde se nalaze, da kažemo, sporta. Pa, ja bih prvo želeo da se zahvalim svima koji su uspješno organizovali ovu manifestaciju i želeo bih samo još da pozdravim moj klub Crvenu zvezdu koja stoje za toga, kao i DIF koji su celu akciju tu podržali, i samo bih želeo da naglasim da mi je izuzetna velika čast što mi ljudi pamte i što mi nisu zaboravili. To mi daje neki dodatni motiv da uspem u svemu ovome što se počelo, a to je da daće Bog da uskoro ja stanem na svoje noge. Ja sam već 3 godine malo više u banji i ja dobro znam u kakvom sam stanju bio kad sam došao u banju. Sad recimo puno
puno mi je bolje, puno sam samostalniji, mogu sam da pređem iz kolica u kola, iz kola u kolica, iz kolica u kret, radite takozvane transfere uz pomoć ruku. Mene su sad ruke, moraju da zamene noge. Prema tome, ja maksimalno sam se osposobio za trenutnu situaciju u kome se nalazim. Prema tome, ja time neću biti zadovoljan, nego ću i dalje da se borim, hoću da održim reč, pošto sam uvek održavao reč ono što sam obećao, rekao sam mom Milošu da ću pođe dalje uskoro da trčimo zadnje na difu. Tako da, ja taj cilj imam ispred sebe i ka tome idem.